Ja. Kad smo prvi putovali za Paraliju, to sam počeo da vam pričam, da. Letimo mi za Paraliju, ispred nas sede Srbin i Makedonac, Srbin nešto priča, ovaj naš Makedonac kao da, jeste, Srbin priča, ovaj da, jeste. Krene naš Makedonac, njemu nešto priča u fazonu, ja tebe ništa ne razumem. I sad to meni nije jasno. Oni 7 padeža, komplikovan jezik, mi ih sve razumemo. Kod nas ništa ne menjaš, ne postoje padeži, ništa bre, uživaš. Doduše mi pričamo mnogo brže i svaka druga reč mu se vršava na ta, pa verujem da sve što čuje to nas je to ta. Ja razmišljam kako li izgleda drti tokig u krevetu, a još kad ga majstor ubaci drugu brzinu, ono pa pa užas. Rekao, neću ni da probam, čoveče. Katastrofa. Što ja jurim ovo? Ali eto koliko su oni bahati, to 7 padeža, to